slabimo ekološke ravnoteže. Do sada se isto tako kontrolisao mikrobiološki kvalitet vode jezera, ali do sada je urađeno, ukoliko, znači Zavod za javno zdravlje takođe kontrolisao kvalitet vode. U nekoliko prošlih godina dešavalo se da su se pojavile kolikovne bakterije fekalnog porekla, međutim, nakon toga su se odmah ponovili rezultati. To su neki, evo se, gospođa Manušić će verovatno još posle mene mora malo bolje objasniti, to su ipak trenutni rezultati. Znači, u nekoliko godina se pratilo, napravljen je jedan proširene analize mikrobioloških parametara, što znači da se ispitivalo 8 dana, 3 puta dnevno, znači da bi se stvorila jedna kompletna slika, mikrobiološka slika stanja vode jezera Plandići. Tako da do sada nije bilo znači u toliko navrata, evo sada je već 3 puta bilo je ponovljenih analiza, jednostavno je konstantno ovakva slika. U prošlom sezonu kupališnu smo zatvorili sa sličnim rezultatima i ovog juna 2009. smo takođe prve rezultate dobili sa polikornim bakterijima fekalnog porekla i indikatorima svežeg fekalnog zagađenja enterobakterijom. Prema tome, to govori, ne govori više o, da kažemo, privremenoj nestabilnosti mikrobiološkog kvaliteta, nego govori o jednoj konstantnoj. Prema novoj direktivi Ruske unije o vodama za rekreaciju, svakako je preporuka ta da se zadnje 3 godine prate i porede sa aktualnom sezonom. Prema tome mi smo to i učinili i vidimo da tu nekog značajnijeg poboljšanja nema. I smatramo da je to krajnje vreme da se ove mere zaista implementiraju. Odnosno da se javnost u tom smislu obavesti da ne može da se očekuje da će za nedelju ili dve sigurno biti u tom smislu poboljšan kvalitet, da je ona preporučiva za bezbedno kupanje.